Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam sa zadovoljstvom pozdravio ovu manifestaciju. Upravo onaj entuzijazam ovih ljudi i dobre volje da jednu istorijsku tekovinu ponovo stave u funkciju, da je stave u vizuelnu scenu turističke ponude Vojvodine i naravno istorijske i kulturne, je široko pozdravljeno od vlade i sekretarijata. Upravo 280 godina ovog sata i neophodnost obezbeđenja kontinuiteta u njegovom radu i cele njegove simbolike su primer koji opominje i poručuje drugima da upravo svojim radom, svojim entuzijazmom i zalaganjem treba da učinimo dobro Vojvodini, privredi, turizmu i životu običnog čoveka.